Da, upravo tako, kolege, kao što ste vi najavili, osim ovih koncerata koji su zapravo centralni deo manifestacije, osme po redu Kulturno leto Zmajevo, puno je toga što će upriličiti ove naredne dane, a kako ste i sami rekli, počelo se sa dečijim programom. O satnici svih ovih dešavanja, kako takmičarskih dela programa, tako i ovih revijalnih, razgovaramo sa Marijom Milinić iz organizacionog odbora. Evo, Marija, najpred vas pitamo, počelo se već sa dečijim programom, šta je na redu ovog vikenda, odnosno već za nekoliko sati? Tako je, hvala vam Aleksandra. Čast mi je da najavim osmu redu Kulturno leto Zmajevo, koje je zvanično započelo utorak 21. juna jednim programom za mališane, koji je jedan od dva dana koje smo pripremili upravo za naše najmlađe. Drugi je u 4. jula u 18 časova, gde ćemo okupiti naše najmlađe, odnosno kudove i našu decu iz osnovnih škola i vrtića, gde će pokazati zapravo šta znaju. A ono što je bitno i najbitnije, što jeste izdvaja Kulturno leto od ostalih manifestacija, jesu veliki koncerti naših eminentnih umetnika i izvođača. Zapravo danas, već u 21 čas, gostina nam je Miroslav Ilić, a sutra, to je u centru Zmajeva, da najavim i mesto, plato ispred crkve. Takođe, na istom mestu sutra je koncert Galije, grupe Galija. Već u nedelju nastavljamo naš program sportskim takmičenjima. Imamo šahovski turnir koji traje gotovo čitav dan, pa za ljubitelje šaha to je baš lepa manifestacija i pozivamo da nam se pridruže. Zatim imamo jednu malu pauzu, ali već u julu nas očekuje, to je 1. jula, otvaranje noćnog turnira u malom fudbalu, koji već traje godinama, ali ove godine i u okviru Kulturnog leta Zmajeva, mislim, otprilike mesec dana da će trajati, gotovo ceo jul. Zatim imamo i predstavu 8. jula, to je predstava koja nam dovodi veoma poznate glumce iz Beograda, Snežana Savić, Miloš Đorđević, Uroš Tešić, satnice 21 čas, dvorište mesne zajednice. Svi koncerti i sve predstave su potpuno besplatne, tako da pozivamo sve da nam se pridruže i da uživaju s nama u ovom našem programu. I evo samo da spomenemo, bit će tu i prodajnih izložba, ali i onih izložba koje su humanitarnog karaktera. Ni taj moment cele manifestacije niste izostavili. O čemu se radi? Tako je. Zapravo, humanitarna organizacija Sanjalice iz Zmajeva će sutra na koncertu Gali imati svoj humanitarni štand za Veljka i Kristinu i pozivam sve koji budu prisutni da ovim načinom pomogu Kristini i Veljku. I ono što bih još dodala, da ćemo 7. jula upriličiti jednu kulturnu manifestaciju, zapravo dodeljivanje nagrade Aleksije Vezilić, koji smo prošle godine na Kulturnom letu prvi put ustanovili. Prošle godine laureat je bio Miroslav Aleksić sa njegovom zbirkom pesama Arapski kapričo. Ove godine žiri će na osnovu produkcije izdvojiti koja će ove godine knjiga biti nagrađena Vezilićevom nagradom. Marija, hvala vam puno na svim informacijama koje ste nam dali na detaljnoj satnici. Želim vam puno uspeha u daljoj organizaciji. Hvala Aleksandra i dođite nam. Poštovani gledaoci, ja se pridružujem pozivu. Pozivamo sve zainteresovane, najveće zvezde, kako narodne, tako i zabavne muzike. Miroslav Ilić večeras od 21 sat, a zatim i sutra je grupa Gali od 21 čas u centru Zmajeva. Dođite, koncerti su potpuno besplatni. Dođite da se zajedno provedemo i proveselimo. A za ovaj petak toliko od nas iz Vrbasa studio. Hvala ti, Aleksandra. Boga mi, bit će to odlični koncert. Jeste, gospodine, čutilo šta smo Miroslav Ilić večeras. Sutra Galija, sve to trebalo i organizovati i nekako sve lepo upakovati s ozbiljne pevačke zvezde. Tako je, pa jeste, da bismo sve ovo realizovali, svako imali smo značajnu podršku i institucija, prvenstveno to je mesna zajednica Zmajevo, turistička organizacija opštine Vrbas, opština Vrbas, ali i pokrajinski sekretarijati za kulturu, javno informisanje verske zajednice, pokrajinski sekretarijat za međuregionalni razvoj, regionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Tako da svima se zahvaljujem i svim dobrim ljudima koji su uzeli učešće u organizaciji ove manifestacije, svim volonterima i naravno Radio Televizije Vojvodine, koja je svaki put, evo, od 2013. godine do dana današnjeg uz nas i daje nam mogućnost da i svi čuju da ovo što mi organizujemo ima smisla i hvala vam još jednom i pozivam za posjetiti naše selo. Hvala i vama, bit će nam zadovoljstvo i uvek je zadovoljstvo da
i mi kao javni medijski servis podržimo ovako manifestacije tog tipa. Želimo da još dugo trajete i da bude možda i treći dan, ako je postoji ikakva mogućnost od neke koncerta. Naredne godine. Uzet ćemo to obzir. Uzmite obzir, da, neka bude i tri dana. Hvala lepo. Hvala. Hvala mnogo.